Gospodine mladi, da stišaj televizor, molim te. Gospodine mladi, niste snimili uvod za vaš prank? I to morate, ako želite biti youtuber, i to morate ovoga napraviti. Ne smijete to zaboraviti. Aj, dobro je. Šta imam snimat više, pa ništa ja nisam. Šta nisi ti? Ništa ja nisam ni radio. Pa šta nisi radio? Znači, kako šta? Pa jučer, ne, šta se, a šta se praviš sada, viš? Ovo se... Jučer, bilo jučer. Evo ga, snimi, znači imao si, napravio si prank. Hvala da odjavim. Na meni, sada snimi uvod. Kak se snima uvod? Kako se snima, jeba? Evo, pozdrav ekipa, ovo što ste vidjeli. Nisu vidjeli oni još, oni će tek vidit. Ekipa, pozdrav. Danas... Da je to lijepo, energično malo, ajmo. Ekipa, pozdrav. Ne, tamo, kameru. Jedan klip koji će biti vrlo interesantan i poučan za dalje. Pa mi samo recite kako vam se svidio kad ga pogledate, da li još volite takih klipova. I da udare like. I dobro, udarite like i... komentar. I da se rat u prankovima nastavlja. I da se... A neću. Što nećeš? Pa rekli su više nećemo prankati. Mo, nema, ko je to rekao? Pa ja. Pa ti si prvi počeo. Nisam ja prvi počeo, ti si počeo. Ne, nego si ti prvi sad nastavi. Ne, ti si nastavio, ja sam prvi počeo. Ne, nego ti si... A nisam ja prvi počeo, nego ti si nastavio. Ne, nisi u pravu. Ne, ko je u pravu, to da bi me te uglao. Pozdrav ekipa, pozdrav svima, dobrodošli ljudi u novi klip, prije početka klipa, svi opalite lajkić, opalite komentar, šta želite da sljedeće radim u bus simulatoru, dobro, može malo glupo zvučalo, ali evo, tako je, kako je, uglavnom ne znam šta mogu raditi, osim šat misije, bravo. Dobro večer, narode. Ležao sam ovdje i sad sam dobio jednu ideju. Sad ćete vidjeti o čem se radi. Želim se kuje dok je vruće, kažu. E sad ćemo vidjeti. Nadam se da ću uspjeti. Stavit ću ovdje mobitel sam na moment. Evo vidite. Vidite ovo. E sad ja to moram otići nekako brzo da ga namrljam. Evo vidite. Ostaviš ja i brata. Sve. Tam polako. Pa neće izaći majkom. A neće, melje. Tiket, kaže na tiket, day. Regular quantity one. Yes. Vi gospodiče mala. Vik, može regular. Regular quantity one. Dobro. Ko ovdje mrak, ja ću upadat. Vik, može regular. Regular quantity one. Prošli put sam moram vrati 2 eura. To prošli put sam ono, nakon dugo vremena što nisam igrao, vrati bili, izriješio se, vratio se. Para ovoga, njima kusara, šta ovaj hoće? Vik, regular quantity 2, što ćete mi brate 2? Joj, samo da uvatimo nekoga, sad bez karte, joj, milunka. Single, ovo je student, njima je izgleda popust ovdje. 8 eura njemu moram vratiti. Opala! I da li smo gotovi sve? Nemoj da mi se ko šverca iza! Nemoj da mi se ko šverca! Evo, prilaću ovo. Opa! Prvo i 120 rića! Sram te može biti reći čači. Dici ti moje lijepo, dici ti moje lijepo. Dici ti moje lijepo. Dici ti moje lijepo.
Sram te može biti reći, čači. Iđi di moje lijepo, iđi di moje lijepo. Da! Iđi di moje lijepo. Čači. Iđi di moje lijepo, iđi di moje lijepo. Da! Iđi di moje lijepo. Iđi di moje lijepo. Koji ti je kurac? Iđi di meni, da. Da bi i jo. Beš. Da bi i jo, pa i še to. Koji ti je kurac? Pa di si ti meni, da? Da bi i jo. Beš. Da bi i jo, pa i še to. Pa i še, de, o, da, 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 da vidim. Da vidim sad da to ne, šta bi igrao sad, da? Ti putala majku. Da. Pa stari, po slušalicama vidio. Pa šta bi bilo? Pa šta bilo, e, de da te obrišem. De da te obrišem. Ne, ne. Ne, ne da to obišem, nemaju. Pogledaj šta si napravio. Da, pa da vidi kako mu je lijepo moje Dago. Dago moje lijepo. Ja Dago je vjerujem. Pa ovaj, nema ljute. Nema ljute i ti s mene prenko. A jesmo rekli da više nećemo se prenkati? Pa rekli jesmo ovaj, poslije sad ovog nećemo više. Bože, pa vidi ovo. Šta? Pa poslije. Pa dobro, očistit ćeš to, čovječe. Vidi ovo. Pa dobro, vidit ćeš to. Ali to jako da mi ovako lijepo, ovako. Nemoj, ušlo mi u oči, mi ušlo peče me sve. Dobro je, neće više. Dobro da te zagrlim. Dobro. Čekaj, evo ti tak, evo i tebi, sad malo. Šta je, budete lepo si sad. Gdje da ti, gdje, okrene me. Evo ga. Evo, i ti sam snimao. Pa da, malo sam snimio samo. Da imam za uspomenu. Pa da. Ti nisi normalan, Bože. Pa ne, a drugačije ne znam, ti bi vidio da sam uzeo kameru, onda bi vidio. Ušlo mi je sve u oči, pogledaj me na što liči. Ajde, idi se operi, pa ću ja. Čekaj. Ajde, evo. Pa da, evo vidite. Pa nemoj! Šta nemoj? Šta nemoj? Čekaj, drago moje! Kako ti je ovo palo na pamet? Evo ljudi, vidite ovo. Nisam drugačije mogao kvalitetnije napraviti, jer da sam uzao kamere, on bi skužio kamere, a ovako se mobitelno to ne... Podlo! Znači, rad se nastavlja. Nije bilo dugo prenka, jesu rekli da nećemo. Nećemo. Nije bilo dugo prenka. Od sad mišljamo nećemo. Od sad neću, ne bome oči. Nećemo. I tekako oči. Kako je ovdje sad jako. Nemoj, ušlo mi oči. Ovo neću više. Gdje idem se uprat? Ajde. Evo ljudi. Ovoga. Sve ste videli, ne moram niš govoriti. Pa da, ne morate, može se slobodno autobus ići besplatno. Može ići besplatno, da. Može. Pogledaj ovo. Jebote, zasvinio si mi sve. Pa dobro. Vidje ovo slušalice. Va, kupite Vajšar slušalice, odpore su i na pjenu za brijanje. Hoćeš objaviti to sada? Šta hoću objaviti? Pa to što sam prenkote, a? Sad? Hoćeš objaviti? Neću. Nećeš, da, znam sam, to sam imao misliti. A oću, objavit ću, šta je, dobro je, jesi. Evo, pet, ali ja se nisam naljutio kod ti kad se naljutiš. Ne ljutim se, evo. Lijepo moje, da. Nemoj više. Dobro. Ja se nisam naljutio ovoga kod ti, ali rekli smo primire, ljudi, bilo znači primire, nije bilo prankova, rekli smo više nećemo prankat. Ne, ali od sad više ne. Da. Od sad 100% tek sad nećemo, znači 100% garantiram časna pionirska da nećemo više. Neće. 100%, znači 100%. A neće. Opet će pjena proraditi. Evo malo tu, kako je nanjušio. Dobro. Objavit ću, ne, okej, okay, jesi, evo, ja priznam sada, evo daj 5 svaka čast. Kak si skonto? Pa nisam mogu drugačije nego svojim mobitelom snimati, jer bi ti vidio da se odmah... Pa ne, snimati, skužio sam da radim klip, evo nisam te čuo. A ko sam čuo? Pa znam da si čuje, kako neš čuti. Čekaj, vidi ovo, moram držati jednom rukom, pogledaj kakva mi je ruka. Zamašu cijeli aparat, bar da to donekle.
Evo, pogledaj, vidiš šta mi napravi. Ej, bote, ušao deda to, jel ima dio još okolo? Nema. Nema, vodi sad, očisti se. Nema, ima malo po stolici, ali nije strašno. Dobro. Evo, tamo si imali bus simulator, užas. Ovo je prvi, ajde. Bog te, a mogu će gubo tiš na tušire. I naočale. Ede ga, lijepo moje drago, lijepo moje drago. Čega da sam umijen? E sad to vidiš da sam ko su. Ko su mi petak sam. Ede, lijepo moje drago. Lijepo moje drago. A ne moje. Čekam, moram... Pa dobro je. Da idem se umiti ovo. Ne mogu snimat ovako. Šta radiš to? To će mi ima. Još imaš ovoga pijene na leđima. Di? Pa na leđima imaš pijene. Šta ne mi da skidiš od tuda vina? A šta vino to ćeš? Slaviš vam. Pa da nazdravim momi Prenku. Yeah. Pa da, pa mislim ono svojno... Neću mu ništa reći, samo ću ga pogledat. Niš mu neću reći. Možeš ti nazdraviti? Neću, samo ti nazdravlji. Aj cheese. Aj cheese. Znači, rad se nastavlja, a? Ne, sad više nema. Ma nemoj. Pa rekao si ti. Ja sam rekao. Dobro, ekipa, ništa. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, bac pet. Pozdrav. Bac pet. A na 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 na. Vidimo se ljudi, veliki pozdrav za vas i očekujte osvetu. Ali kako je zločest, ono bi sad.